Mnogo je teško dobiti SM proizvode van Srbije. Ali tome je sada kraj! Naručite SM proizvode u specijalnom šopu za zemlje EU! Stojeva ono majica, Supreme Nexus Duxevi, poruči odmah! Pozdrav svima, dobrodošli u novi Brawl Stars video! Današnji klip, ljudi moji, probat ćemo novi gadget juče, Haos. Znači, ako niste gledali jučerašnji video, obavezno pogledajte kako ubiti čoveka sa Penny jednim jedinim udarcem. Znači, nevjerovatno nešto, ludnica, Haos. Evo neki token dubleri. Evo, novi gadget. Op, za ovaj put za tika, dodatna mina. Tik dešuje, ostavlja minu na zemlji. Au, druže, au, ovo izdelo je dobro, ovo delo je cool. Ajde vidimo kog ćemo danas da probamo i to će biti... Probali, upravo tik, ovaj koji smo kupili gadget. Ajde tik tak da imamo, znači tik tak sad možda pobegne. Valjda će ovaj gadget biti koristan i ostavlja minu. Znači, jedan pobegne, nema ostavi minu. Valjda neću izgubiti, valjda ću pobjedit. Valjda ću pobedit, ajde vidimo. Tik da te vidimo, dođi vamo. Evo ovako ćemo bum, malo ćemo dostavimo mina. Pa vi sad probajte nešto da uradite ako smete. Aha, on je tu došao, dobro. Sad ćemo ovako bum, aha, dum, pa ćemo ostaviti ovako i sad ovo ide okolo naokolo i... Dobro, nije pogodilo, okej. Ali uplošilo, ali te uplošilo, bum, evo sad moraš da izađeš neku, bum. Evo sad opet bum, nema, niko nam se ne približava, nema potrebe koristimo gadget. Evo bombice, bum. Ona je gotova, odlična. Ova je živa još, ali moramo prvo ovaj heal da je roknemo, pa onda da je bacimo bombu. Ide bomba, ide, sleđe pogodi, sleđe udari, bravo, bravo, gde si pošla, ostavi sve gemove, gde si pošla, sve gemove ostavi. Ubije. Dobro, bum, čao. Evo je ovamo, kreće, bum. Evo je bomba, ubite vi heal, bravo. Evo je bomba, ide i... Udarilo je bomba, ali ništa, šta je, bešte. Udrije, puce, bravo legendo, bravo majstore. Evo vamo bombi malo mina. Evo vamo malo mina. Izvolite. Bravo, evo pogođeno, bravo, evo malo još mina, dobro. Evo još malo mina ovde, ovo će sada privlači. Sad će da i vata. Ovo će uvoditi, neće, ovo će neće, dobro. Evo ti ovako malo, bum. Odustao si, a? Nemate više, evo ovako malo mina. O, ide pravu heal tamo, ne, da, ne, ubi heal. Bum. Promot gadget. Ide, ostavio je minu. Znači, gurni se naprijed, beži u pravcu kom ide, okej. Polomili smo ih, uništili smo ih, ali ajde vidimo kako radi mina u nekom drugom modu. Ovo će biti malo zeznuto jer je showdown, tako da ne znam baš koliko ću preživjeti i kako, ali s obzirom da sad mogu da skakuće, možda će biti lakše. Ja, ovaj ako proba vamo da uđe, a? Hoćeš da probaš? Hoćeš da probaš? Hoćeš da probaš? Što probaš? Ej, ja, sam me zamajavaš. Pa će si njih dvojica pobiti, a? Jel oće? Se pobili? Nisu i ne pobegla. Šta, gde je otišao? Gde si otišao? Nije tu. Svašta. Vidio, ide ka meni. Sram je bilo, džubravka. Džubre jedno! Iš! O, malo smo gadget dešovali. Je li utekla negdje? Jest. Evo bacimo bombu jednu. Drži je bombo! Drži je bombo! Udrite se! Tucite se! Nemoš je pogoji, šta je ovo? Ne! Uleteo pravu div smrdljivi. Ne mogu da ih ubijem, ne vredi, mogu da pucam iz daljine, ali... Na blizinu ništa, nula, nada, zero. Ovaj put ćemo probati u duo, da vidimo, sad ima neko tamo da privlači metke i ja da ga podržavam. Išao, bum, bravo. Ajmo sad ovamo, aha, on hoće uzme to, bum. Eksplodirat ćeš ti, rođače, nećeš daleko otići. Bum. Aha, bum. Dobro, bum. Dobro. Bum. Dobro. Bum. Evo ga, ide. Ja sam iskoristio gadget umjesto bombu, ne mogu da verujem šta sam uradio. Ne mogu da verujem da sam to uradio. Bum. Smo udarili, nismo. Ajde dođi. Aha, a dolazi stvarno. Ne! Si normalan!
Ne, si normalan, vidi, stvarno ga je privukao. Ne mogu da verujem da je to uradio. I još smo preživeli. Ne, više gadgeta, ostao mi samo jedan, mora se pazim. Stavili smo puno mina, dobro, ide bomba. Ide bomba oko tebe, sad će da te sjebe. Aha, gledaj, bum! Bravo, bravo, gledaj. Oho, oho, jao, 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 jao. Bežmo gadgetom. Jao, ne, ide robot, jao! Robote, ostavi me. Robote, ostavi me. Gde je ovaj primo? Primo! El primo! Uđi u bombu, primo! Uđi u bombu! Uđi u bombu, primo! Joj, ovaj se stvorio. Gotovo, kraj! Kako je umro primo? Šta mu se desilo? Ne znam, ali sam gadgete iskoristio sve, nema više gadgeta. Ajde imamo sad, ja underdog sam, ne mogu da dobit ću više trofeja, sad ćemo da imamo. Da li možda dobije više trofeja ili ne? Da li možda više trofeja se dobije ili ne? Ili možda da? Ili ovako bacamo bombice, bum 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 bum. Ovako malo bum, a malo ovako, bum bum bum, više što me gađa, više što me gađa što me ne voli. Jel otišao da, go. Evo ga, bum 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 bum, bravo. Sad ide bombina, ajmo, ajmo, gas. Ja sam bacio opet gadget, ne mogu da verujem koji si ja kreten. Ja sam kreten, dva puta bacam gadget. Strašno, ju, uništi nas, ovaj majk će nas razvaliti, ovaj mora da uleti na majka, on ne uleće, on beži, nemoj da bežiš, don't run, nemoj bežati, o, sve sam ispucao bombe ko majmun. Vidi, samo se izmakne, ja ne mogu da veram, on stalno hoda. Dobro je, dodao si loptu, nisi dodao. Aha, šteti, šteti, ajde, aj priđi, aj priđi, aha, bum, bum bum, dum dum, daj šta je ovaj svaku izmako. Evo ga, gotov, zbogom, zbogom, evo ga, bum bum bomba, bum bum, bum bre, gde ćeš ti, bum i ti, tako je bre, ajmo sad ovako tamo bombu, pa ovako 1, 2, 3, bravo, bum bum bum, aha, aha, pa onda ovako bombu, bum, gde ćeš, loptu mu daj, daj mu loptu, dodaj, to, gurni u go, bravo, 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 evo ga gol, to je to, bravo. Sad moramo paziti kud idemo. Bum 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 bum, evo ga, bomba. Ide bomba oko tebe, sad će da te ogrebe. Dobro, bum bum, bravo. A ja ću ovuda. Evo je, evo je, obitak i go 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 go! Jao! Jao gol! Jao, dobro je, gadget. Slučajno upotrebio jednom underdog plus 4 dodatna trofeja. Au, divota od života. Evo ga, mod gde je najbolji. Znači ovde je neprikosnoveni car. Neprikosnoveni car tik. Samo da opet ne bacim gadget umjesto bombe. Znači ja sam car. Ajde, ajde vidimo. A brr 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 brr. Buđ buđ. Jo, ovaj nas pegla preko zidova. Preko zidova nas pegla. O ne! Idi bombo, idi bombo! Drž ga bombo! Drž ga! Ja, nije ga držala bomba. Jel umro? Jeste! Tako je bre, lomi ga. Ju vidi ga ovo što je 500 na sad, druže. Aha, sad su naši, sad su naši. Kroz bombe prolaze, bravo. Bravo, bum! To je to. Zbogom i tik, zbogom. Zbogom tik tak, zbogom. Ide bomba. Ide bomba i ne može šteta. Evo ovako, bum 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 bum. Ide gospodin tik tak. Ostiću mu bombiće malo, evo bum bum bum. Moraš tiktaka, tiktaka, ej ej ej. Di si, nije tu. De, negdje je nesto. Tiktaka. Ubi ga, bravo, bravo. Rip tiktak. I ovo će nas pobijati, i ovo će nas provokati. Bežimo, bežimo. Ja ne, ne. Ne više gde da pobegne. Ajmo bomba, ajmo bomba. Sad, to je to, zreknuo sam ga ja. Ide bomba, ide bomba, bum. Smo gubili bombom? Pa ne baš. Evo ovako, aha, sad ćeš kroz binsko polje, bravo legendo, rip čina za tebe. Evo sad ovako, svoj tik tak ide ovuda, bum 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 bum, zbogom, ova će ići ovuda, jel tako? Evo još malo bombica ovde, bum, evo je velika, vidi ovo, ide, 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 i bu, ne, prošila ga, ali ide za drugog, ide drugome, bam, mister tik tak, zbogom, zbogom tik, zbogom tak, tebi je život lak kad si mrtav.
Aha, ovog smo izrokali, bravo, mi za svoj završili svoju karijeru. Karijera gotova za ovu gospodu, 34, nisam umro ni jednom, bar ja mislim da nisam, ili jesam, možda i nisam, možda i jesam, nije ni bitno. Bokido, uništio, gadget nisam ni koristio, nije potrebalo da bežim, ostavlja ovu malu vinu, bila bi fora da ostavi veliku bombu, pa da bomba prati, pa da tri puta baciš, a to bi bilo previše jako. Previše jako, ostavi samo malu minicu, ono malo pukne, ali nije tako strašno. Ne znam što mi dalje piše novi, backup mine. Kao, dodatna mina ima u šteku, on skoči, preg gadget za tika, iskreno, dalo mu escape, možda pobegne, možda utekne, da se sakrije, da se skloni, tako da ocenjujem ovaj gadget sa 5, tiku tamo ono što je trebalo, baš pravi gadget za njega, tako da svaka čast ako imate tika, obavezno nabavite ovaj gadget, nemojte se zezate, nemojte se sprdate, odlična, odlična stvar. Toliko za ovaj video, mi se vidimo u sledećem, uskoro nova zuba, lajkujte, subscribe se kanal, vidimo se uskoro, ćao.